Meni je drago što sam imala priliku po prvi put da budem na žetvenim danima ispred Ministarstva poljoprivrede i drago mi je da ove godine imamo rekordnu količinu posađene pšenice, imamo preko 700.000 hektara i negde je projekcija ispred ministarstva da će biti između 3,5 do 4 miliona tona ove godine i to je nešto što će i da izvuče naše poljoprivrednike, jer u ovom momentu je najvažnije da imamo po hektaru što bolji prinos kako bi nam ta cena koštanja bila što niža i s tog razloga ja se nadam da je barem na teritoriji Vojvodine što manja količina tih zasada oštećena od ovih poplava koje smo imali u prethodnom periodu, a mogu da kažem centralna Srbija i ove neke opštine i lokalne samouprave koje smo obilazili u prethodnih 2-3 nedelje da su zaista pogođene izuzetno što se tiče poljoprivrednih useva. Ministarstvo poljoprivrede za ovu godinu ima zaista rekordan budžet. Mi se trudimo i razgovaramo apsolutno sa svim našim poljoprivrednicima i gledamo da izađemo u susret što se tiče svih zahteva i negde da nađemo taj ekonomski odgovoran stav. To smo uradili u prethodnom periodu, podigli smo dakle subvencije po hektaru i imali smo prilike da čujemo i Jelenu iz Zadružnog saveza koja je pomenula da je problem ta količina hektara koje subvencioniše država. Dakle, od 2024. imali smo priliku da čujemo od naše ministarke Jelene Tanasković da će se taj iznos povećati sa 20 na 100 i to je nešto što mislim da će pomoći zadrugarima u svakom slučaju, a i naravno sve ove ostale mere koje su novčano, dakle, uvećane u toku 2023. godine.